S obzirom da se obeležava jubilej 30 godina rada Pedagoškog fakulteta, predstava Borin svet prikazana je za srednjoškolce u dva termina. Inače, predstava je nastala ranije, puno ranije, dakle pre godinu dana u ovo vreme smo mi prvi put dali predstavu ovde interno, dakle za naše kolege i za naše studente i imali smo prošle godine još jedno izvođenje u kulturnom centru u Vlasotincu, to je bilo jedno gostovanje. Nakon toga smo stali, sada trenutno smo predstavu radili sa novom postavkom, jer se studenti smenjuju, završavaju, fakultet odlaze, dobijaju zaposlenja i sa ovom novom postavkom smo prosto morali negde sve iz početka, ali je scenario, režija, sve to još pre godinu dana završeno. Nisu svi studenti koji glume u predstavi iz našeg grada, ali kažu da su uživali u pripremanju predstave i da im dijalekat nije predstavljao problem. Glumim ulogu Sofke. Sofka je jako onako kompleksna ličnost, ali sam se snašla veoma lepo. Cela ekipa je jako lepa, predstava je prelepa, tako da i ovom prilikom pozivamo sve naše sugrađane da u petak u 13 sati prisustvuju u predstavi. Biće humanitarnog karaktera za našu Snežanu, tako da dođite svi. Potrebno je zaista ući u suštinu lika, jer prvo vreme je potpuno drugačije u odnosu na ono u kome je Borisa Stanković pisao dela. Zaista su kompleksne ličnosti i potrebno je ući u njihove ličnosti, njihovo raspoloženje, a pritom očuvati ovaj originalnost dela i atmosferu tokom pripremanja predstave. Srednjoškolci obrađuju i uče Borina dela teoretski kroz školovanje. Međutim, sada su imali priliku da njegova dela vide iz druge perspektive i da ih bolje upoznaju.